Poruka starog fauna. Lice mi je mrtvački bledo, Apolon pod maskom fauna. Pozdravljam te, čekam te ledo. Ovde produnava prolećni je dan, a ja ponekad bacam krv. Lep je tu život, kao san. Tražeći po bespuću pana, ja, putnik purpurnih galija, našao sam samo neminovnost dana. I lak vetar s telom bi mi golim leteo put hada. Duša mi je u prnjama. I volim te. Volim. Nemam novih pesama cveće, ni poljubaca izvor nov, ali potrebna si mi u proleće da bih se kraj tebe skrio i da mi šapneš na uho nežno. Faune moj, Apolon si bio. Hvala. Da ti vraćam mikrofon ili ne? Ne? Ok. Endradi je jedan mađarski pesnik koji je meni bio interesantan. Otkrila sam ga slučajno. Još u osnovnoj školi neko staro izdanje, ne mogu da se setim kako se zove izdavačka kuća, to su bile one knjige što je bilo kao 2 metra knjiga. I ova pesma mi je tada zvučala kao jedna pesma o nekoj neprolaznoj, večnoj ljubavi, kako bi to trebalo da izgleda. Mislim, od tada mi se dosta promenilo mišljenje o njoj i to je stvari osnovni razlog zašto volim ovu pesmu. Danas kada je čitam, to mi je u stvari jedna pesma o prolaznosti života, o starenju, o strahu od smrti s jedne strane i možda o ljubavi kao nekom načinu da se bar na trenutak osetimo kao da smrt nije sve što može da se desi na kraju. I mislim, sad što se tiče same pesme, kasnije opet kada me više zainteresovao Adi kao pesnik, pa sam došla do neke njegove biografije. On je bio onako interesantna pojava generalno. Nazivali su ga pesnikom smrti, jer je smrt dosta čest motiv u njegovoj poeziji. Međutim, pored toga, on je možda više zapamćen kao pesnik revolucije. Bio je jedan od najbitnijih pesnika Mađarske i osim toga bio je dosta angažovan, bavio se novinarstvom, pisao je i eseje i između ostalog ova pesma govori i o njegovoj velikoj ljubavi, Ledi, koju pominje. Leda je u stvari po njegovim biografima, barem ono što sam ja pročitala, bila neki okidač u njegovom životu. Sa Ledom je prvi put otišao u Pariz, kome se posle vraćao. I pre toga je objavio neke 2 knjige poezije koje njemu nisu donele ni neku popularnost, a i danas se ne smatraju preterano vrednim. U stvari kažu da u te prve 2 zbirke poezije ne može ni da se nasluti Adi s ovim njegovim kasnijim radovima. I onda posle tog odlaska u Pariz u stvari se dešava ta promena, da on počinje da piše sasvim drugačije, mnogo kvalitetnije, da to postaje popularno, tako da on koji se jedne strane stalno održavao neki imidž boema i tog pesnika smrti koji je usamljen, zapravo je bio dosta prihvaćen u svoje vreme i popularan. Sad, što se tiče ove same pesme i neke analize, ja ne znam tačnu godinu kada je napisana ova pesma, tako da mogu samo da pretpostavljam na osnovu onoga što sam pročitala o njemu. Adi je umro sa 40 i nešto godina, bio je bolestan i ta bolest ga je dugo mučila. Ja u ovoj pesmi, čini mi se, bar bi ja smestila u taj period kada je on već bio bolestan i kada je imao dosta problema, gde se u stvari on sebe oslovljava kao Apolonom pod maskom fauna. Dakle, on je bog pesnika, to je pesništva i vođa muza, ali je pod maskom fauna. Bolest je dosta uticala na njegov fizički izgled.
Tako da mislim da on tu pokušava u stvari da nam objasni taj njegov put šta se dešavalo. Imamo dalje da govori ovde kraj Dunava prolećni je dan. Ja bi na osnovu toga rekla da on pisao ovu pesmu u Budimpešti, koji se vraćao stalno, znači uglavnom je tu bio Pariz i Budimpešta, kako on putovao. Pominje opet ovaj deo tražeći po bespuću pana, ja putnik purpurnih galija, našao sam samo neminovnost dana. I to je meni omiljeni u stvari stih u ovoj pesmi. Sad, mislim, ja ovde dalje ne bi analizirala ništa školski, zato što ja je ne doživljavam tako, ne znam, da li još neko pitanje možda? Još neko pitanje. Ja moram da kažem za početak da inače jako slabo poznajem mađarsku poeziju. Ovo je za mene bilo jedno potpuno novo ime, tako da sam, eto, i uradila sam neko svoje malo istraživanje ili svoj domaći zadatak. Ali pošto prvo sam pročitala tekst i toliko mi je pun antičkih simbola koji su neposredno vezani za poeziju kao takvu. Onda sam tek pročitala njegovu biografiju i shvatila sam da je pesnik modernizma, a meni je ovo zvučilo kao možda nešto na prelasku od neke, da kažem, klasične poezije koja ima nečeg romantičarskog u sebi ka modernizmu koji se možda tek naslučuje. Eto, to mi je bilo dosta čudno. To, ne znam, nije pitanje, bar ne mogu da napravimo od toga pitanje. Pa pitanje je kako zapravo vezano za te simbole, za celu tu, jel da kažem, antičku kulturu, sve, bukvalno sve ovo, Pan, Apolon, Faun, Leda čak, nisam znala da je to pravo ime. Nije pravo, ne. Tim pre. Eto, mislim, kako doživljaš tu pesmu na nekoj toj simboličkoj ravni kao tekst koji je možda negde autopoetičan. Meni je u ovoj pesmi takođe bila vrlo privlačna nekako ta lakoća stiha, mislim što opet ja je nisam nikada čula u originalu, to opet treba da se pohvali prevodilac. A što se tiče tih antičkih simbola, s jedne strane mislim da su oni dosta očigledni, da oni ne zahtevaju sad neko dalje udubljivanje i u njegovoj poeziji se meni u stvari to i dopalo što njegovi simboli nisu sad nešto što je poznato kao nekom uskom krugu ljudi, pa sad ne može svako da je razume ili da shvati šta on hteo da kaže, nego čak i kada imamo tako neke momente, mislim da je to ipak meni ovde potpuno funkcioniše u onome kako ja doživljavam pesmu. Sad opet kažem, ja nisam toliki poznavalac, mislim da on nije ni prevođen kod nas, osim te knjige na koju sam ja naišla, osim možda neki manji delovi. Ja sam nešto na podatak da su ga prevodili Kiše Krleža. Da, i Krleža je u stvari se kao je pominjao i njega kao veliki uticaj na njegovu književnost. Tako da, mislim, u principu poezija koja je teška za razumevanje, koja traži da se uz nju čita još, ne znam, 5 različitih knjiga da bi ju čovjek razumeo, mene takva poezija odbija. Mislim da poezija ne treba da bude tako elitistička. A ovde mi to ne smeta, kaže, zato što mislim da su to ipak neki simboli koji su dosta poznati. To je to. Sljedeće pitanje je vezano za ono što si rekla, ono što kažu ovi neki internet izvori koji nisu na mađarskom jeziku, da je zapravo on najviše poznat po svojoj građanskoj lirici, eto, da li si čitala nešto od te lirike i kako ti deluje, kao, mislim, koliko se njegov duh prepoznaje u ovoj pesme, ovoj vrsti poezije i kakav je odnos između, da kažem, te ljubavne lirike i građanske lirike?
Što se tiče njegove te građanske lirike i pesama koje se tiču revolucije i njegovog ličnog odnosa prema svemu tome, mislim da je on pesnik koji nije skroman. Njegova poezija nije o tome kako mu ne treba ništa osim da piše i to je opet još jedan moment koji je meni bio interesantan. On ima pesme u kojima traži, ne znam, i da ima novca i da ima slavu i, ne znam, žene i tako dalje. S druge strane, recimo kada govori o svojoj zemlji, u nekim biografijama su ga okarakterisali kao nacionalistu. Međutim, meni se čini da on dosta kritički govori o svom narodu, da to nije neki nacionalizam gde on veliča svoju državu, baš naprotiv, kao da je svestan toga koliko u trenutku kada je on bio živ je njegov narod bio zaostao u odnosu na to što se dešava u Evropi i da je video dosta dobro mane svog doba, znači svoje situacije, da je pokušavao na tome aktivno da radi, što je opet još jedna stvar koja je meni bila kod njega vrlo interesantna. Nešto posljednje što bih htjela da pitam, mislim, jasno mi je da je taj odgovor implicitno sadržan u svemu što si rekla, ali to ključno pitanje zašto voliš ovu pesmu? Pogotovo s obzirom na tu priču, kako si uopšte došla do te pesme u nekim mladim godinama i zašto je ostala važna za tebe? Meni je ova pesma važna zato što prvenstveno mogu kroz nju da vidim koliko sam ja promenila stavove u nekim stvarima. To je vrlo subjektivan razlog, ali mislim da sa poezijom ni ne može drugačije. Meni je opet u ovoj pesmi, kažem, lepa ta lakoća sa kojom se ta pesma razvija, ima celu priču koja apsolutno ne mora da se zna ništa ni o samom pesniku. Mislim da ona može samo za sebe da govori jednu priču iz koje može da se izvuče opet više zaključaka, što je meni takođe blisko. Mislim da pesma ne treba nikada da bude definitivna, nego da treba da ostavi slobodu, da neko u njoj vidi šta god on može da izvuče iz nje. Ako može da izvuče samo jednu stvar, mislim da onda nema u njoj dovoljno slobode za neku dalju imaginaciju. To je to.